Tajna stare kuće na kraju ulice Breza. U malom gradu, okruženom poljima i tihim brežuljcima, nalazila se ulica koja se zvala Ulica Breza. Ta ulica nije bila dugačka, imala je samo 20 kuća, ali svi ljudi u gradu su znali za nju, jer je na samom kraju te ulice stajala stara kuća sa velikim dvorištem. Kuća je bila napravljena od tamnog drveta, a krov je bio crven, ali star i pun mahovine. Prozori su bili visoki, ali prljavi, pa se kroz njih ništa nije moglo dobro vidjeti. Deca su često govorila da je kuća misteriozna, iako se ništa opasno nikada nije dogodilo tamo. Kuća je jednostavno bila stara, mirna i zaboravljena. U toj istoj ulici živjeli su Marko, Ivana i Lena. Marko je imao 14 godina i voleo je da popravlja stvari. Njegova soba je uvek bila puna šrafova, starih baterija, kablova i igračaka koje je pokušavao da popravi. Ivana je imala 13 godina, volela je knjige i skoro svakog dana je išla u biblioteku. Lena je imala 12 godina i obožavala je životinje. Kada bi pronašla mače ili psa na ulici, odmah bi ga odvela kući da ga nahrani, a onda bi ga tražila novi dom. Jednog dana, dok su se njih troje igrali u dvorištu ispred Ivanine kuće, začuli su jak zvuk koji je dolazio sa kraja ulice. Bio je to neobičan zvuk, kao da se nešto veliko pomerilo, kao da je veliki komad drveta pao na zemlju. Deca su se odmah pogledala. Lena je rekla: "Šta mislite? Da li je to došlo iz stare kuće?" Marko je već ustao i rekao da moraju da vide šta se desilo. Niko u ulici nije voleo da ide blizu te kuće, ali zvuk je bio previše čudan da bi ga jednostavno ignorisali. Kada su stigli do kraja ulice, vidjeli su da je velika drvena kapija stare kuće napukla i da je jedan njen deo pao na zemlju. Nikoga nije bilo u blizini. Dvorište je izgledalo isto kao uvek. Puno suvog lišća, starih grana i nekoliko kamenih figura koje je neko davno napravio. Ivana je predložila da se okrenu i odu kući, ali Marko je već prošao kroz otvor u ogradi. Lena ga je odmah pratila, a posle nekoliko sekundi i Ivana je ušla, iako je osjećala malu nelagodu. Dvorište je bilo mirno. Vidjeli su mali drveni sto sa 2 stolice, kao da je nekada tu neko sedeo i pio čaj. Na stolu je stajala stara metalna tegla sa osušenim cvećem. Marko je prišao stepenicama koje su vodile do ulaznih vrata i dodirnuo drvo. Bilo je hladno. Lena je ugledala nešto u travi. Bila je to mala drvena kutija, skoro potpuno prekrivena zemljom. "Pogledajte ovo," rekla je uzbuđeno. Podigla je kutiju i obrisala prašinu. Na njoj je pisalo ručno: "Ne otvaraj ako ne želiš da znaš istinu." Deca su se pogledala. Naravno da su želela da znaju istinu. Marko je otvorio kutiju polako, kao da se plaši da će nešto iskočiti iz nje. Ali unutra nije bilo ništa opasno. Nalazila se samo mala sveska sa tvrdim crnim koricama. Na prvoj strani pisalo je: "Dnevnik Stefana R." Marko je odmah seo na stepenik i počeo da čita naglas. U dnevniku je pisalo da je Stefan bio stari majstor koji je živeo u toj kući pre mnogo godina. Radio je kao stolar i pravio je najlepši nameštaj u celom gradu. Bio je tih čovek, nije mnogo pričao, ali su svi voleli njegove rukotvorine. Njegovi stolovi, stolice i komode bili su poznati po tome što su trajali veoma dugo. Ali u dnevniku je pisalo nešto što niko nije znao. Stefan je verovao da svaki predmet koji napravi pamti emociju osobe koja ga koristi. Pisao je da je jedno ogledalo koje je napravio pokazivalo nečiju pravu prirodu. Jednom je napisao da prozor koji je popravio jednoj ženi više nikada nije mogao da se zamagli, jer je ona uvek govorila istinu. Deci je dnevnik bio fascinantan, iako je sve zvučalo kao priča ili legenda. Na kraju dnevnika bila je crtež stare kuće, ali pored kuće je bilo nacrtano nešto što u stvarnosti nisu videli, mali podrum sa vratima.
Na mapi je strelica pokazivala na jedan deo dvorišta sa opisom "Ovde je početak moje najveće tajne". Lena je odmah ustala i pogledala u pravcu koji je bio nacrtan. Tamo je bio veliki grm. Deca su prišla i počela da pomeraju grane. Nakon nekoliko minuta rada vidjeli su da se ispod grma stvarno nalazi poklopac koji je vodio u podrum. Marko je podigao drveni poklopac i osjetio hladan vazduh koji je dolazio iz dubine. Ivana je pitala da li je pametno da silaze tamo. Lena je rekla: "Naravno da jeste. Ako je Stefan nešto sakrio, sigurno nije opasno." Marko je upalio malu baterijsku lampu koju je uvek nosio u džepu i prvi krenuo niz stepenice. Za njim su polako išli Ivana i Lena. Podrum je bio mračan, ali lampica je bila dovoljna da vide police pune drvenih kutija, starih alata i nekoliko predmeta prekrivenih platnom. Lena je prišla jednoj velikoj kutiji i pokušala da je otvori, ali bila je zaključana. Ivana je primetila mali radni sto na kome je stajala još jedna beležnica. U njoj je pisalo: "Ko pronađe ovaj podrum mora imati dobro srce. Samo tada će predmeti ovde pokazati svoju pravu prirodu." Marko je spustio lampu na sto i rekao da moraju da pomere platno sa velike figure u uglu prostorije. Kada su podigli platno, vidjeli su nešto što nisu očekivali. Bila je to velika drvena mapa grada, ručno napravljena do najsitnijeg detalja. Kuće su bile male drvene kocke, ulice su bile tanke crte, a centar grada je bio označen posebnim simbolom, malom zvezdom. Lena je dodirnula zvezdu i ploča se pomerila. Otvorio se mali skriveni prostor u mapi. Unutra je bio ključ i kratka poruka: "Prava vrednost ne krije se u predmetima, već u ljudima koji ih nose u srcu." Deca nisu razumela sve, ali su osjetila toplinu i nešto posebno, kao da su otkrila deo stare priče koja je čekala baš na njih. Ključ su odlučili da ne koriste odmah. Vratili su mapu i polako izašli iz podruma. Kada su ponovo došli u dvorište, čuli su korake. Okrenuli su se i vidjeli starog čoveka sa sivom kosom. Bio je to čovek koga nikada ranije nisu vidjeli. Stajao je i gledao ih tiho. "Vi ste pronašli Stefanovu tajnu", rekao je mirnim glasom. "On je bio moj deda. Ja brinem o ovoj kući. Niste uradili ništa loše. U stvari, uradili ste dobro, jer samo deca koja imaju čista srca mogu da nađu put do njegovog podruma." Deca su se zbunjeno pogledala. Čovek im je prišao i rekao da će im ispričati ostatak priče, ali polako, sa vremenom. Rekao je da mogu da dolaze kad god žele, jer je stara kuća srećna kada ima glasove, korake i smeh. Od toga dana Marko, Ivana i Lena često su odlazili do kuće na kraju ulice Breza. Stari čovek im je pričao o Stefanovim tajnama, o predmetima koje je napravio, o ljudima koji su dolazili kod njega i o tome kako je verovao da svet može biti bolji ako ljudi ostave u predmetima koje koriste dobrotu, nežnost i poštenje. Vremenom, kuća više nije izgledala tužno ni prazno. Prozori su bili oprani, vrata su popravljena, dvorište je očišćeno, deca su sadila cveće, a stari čovjek je pravio drvene igračke za decu iz komšiluka. Ulica Breza postala je življa nego ikada, a tajna podruma ostala je i dalje njihova posebna tajna, ne zato što su želeli da je sakriju, nego zato što su shvatili da neke priče treba čuvati u srcu, a ne raznositi po svetu. Kuća je i dalje šaputala svoju priču starim drvetom i tihim podovima, a deca su svaki put kada bi ušla osjećala istu toplinu kao onog dana kada su prvi put otkrili kutiju u travi. I tako je kuća na kraju ulice Breza postala mesto gde se prošlost i sadašnjost sreću, gde se obični dani pretvaraju u male priče, a 3 mala srca rasla su verujući da u svakom predmetu može biti sakriven deo dobrote, ako neko zna da ga pronađe.